Dobar dan. Ja sam Danijela Pantić-Conić i do nedavno ste me gledali, tačnije do pre 6 meseci ste me gledali u emisiji Tačno 1. A onda sam napravila jednu pauzu da bi se porodila kod kuće, kod svoje kuće, u bazenu. O prednostima ovog izbora razgovarat ću danas sa ženama. Ono utakmicu, čao, čao! Ja mislim da su ljudi za trenutak pomislili da su pobrkali emisije. Odjednom se ti pojavljuješ, a drugi background. Ovo je jako, ja sam vrlo uzbuđena, ne samo zato što si ti došla, nego što smo mi prošle godine krenuli ovu temu upravo u ovoj emisiji Žene i bilo je jako burno, ako se sećate, samo što se nismo pobile sve ovde. I ja sam bila na ivici da napustim, sve to su bile teške drame, pa smo imali bokserske rukavice, Irina i ja. Novine su, eto, 3 meseca imali o čemu da pričaju, a tu je bio taj isti bazen u kome si se ti porodila pre skoro nepuna 2 meseca. Tako je. I ona je ista, i babica je bila to i sve. I to je, zato je, prosto kažem, ovo je bila prilika da sad vidimo mimo mene nekoga ko je to proživao i ko nam je došao da ispriča svoje iskustvo. Ti si, tvoje dete je moje dete isto. Prvo dete je Ja sam rekla da sam ja duhovna kuma. Jeste, to je tačno. Kako si uopšte ti saznala za sve? Meni prvo, kad sam razmišljala o porođaju, bilo mi je nezamislivo da se porodim u bolnici, u tim uslovima, u tom haosu, u brzini, gde žena prosto ništa ne može da odluči ona. Pošto sam ja htela potpuno prirodan porođaj, nisam htela indukciju, nisam htela epidural, ništa od toga nisam htela, ali u razgovoru sa doktorom sam shvatila da ja... Čudna li si žena? Ali ja... Ništa. Ne, ja sam htela potpuno prirodno, ono što je najbolje za mene i za moje dete. Međutim, shvatila sam da ja o tome ništa ne mogu da odlučujem. Kad dođete u bolnicu, prosto porođaj je vođen, vode ga doktor i pretpostavljam da mora tako. Znaš što, Danijela, izvini, ja sam isto htela potpuno prirodno, posle da mi je bilo žao. Pošto su mi rekli da ne boli ako dobiješ epidural, da ne mora da traje 13 sati, ali okej, potpuno pozdravljam, da. I ja sam tako htela i odlučila sam o tome. Evo da mi ispričam svoje iskustvo. Za babicu sam saznala sasvim slučajno. Dakle, odlučila sam se prvo za bolnicu na Zvezdari, zato što oni imaju tamo kadu, odnosno bazen. Međutim, tu porođaj nije do kraja u kadi, nego ipak je onaj glavni deo na stolu. Onda se pojavila Maja, jedna dobra vila koja je mene spasla u suštini i koja je rekla, hoćeš prirodno da se porodiš? Ja kažem, pa naravno, svi porođaji su prirodni, valjda kako drugačije, neću carski rez. Ona kaže, ne, sa babicom, babica divna porađa kod kuće. Rekao, kako? I onda je ona meni sve objasnila to. Ja sam otišla na internet, pogledala sajt, čitala iskustvo drugih žena, pozvala divnu, razgovarala sa njom i rekla, hvala Bože, to je to, ja to hoću. Se vratimo onih godinu dana unazad, malo pre Maja pomenula kako je sve to bilo onako burno propraćeno. U toj emisiji se desilo to da je Maja rekla da, podržavam porođaj kod kuće. Ja sam rekla ne, još 6 puta se porađam, porađala bi se u bolnici. I to je razmena različitih mišljenja i to je nešto što svako ima pravo. Možda posle ove emisije Danijela ja sledeće godine se porodim kod kuće, nikad se ne zna, ali ja nekako volim... Sledeće godine to znači da trenutno radiš na nečemu, a nisi nam rekla. Evo sad javno objavila. Ja ovako mogu... Možda plus. Mislim da je ti ćeš nam ispričati svoju priču, ali svako od nas je negde različit i ja volim da neko drži kontrolu, pogotovo kad su neke stvari takve u pitanju. Meni je nekako lakše i tad sam opuštenija, ja ću ono štreberski da poslušam šta mi se kaže, ali volim da neko ko je mnogo upućeniji od mene vlada situacijom. Irina, treba naravno i ti kao i sve drugi da dobiju znanja i neke informacije. Mi mislimo upravo da je sigurnost u bolnicama i tako dalje. Evo ti samo jedan, ovo su podaci zvanični, znači knjiga je doktor Robert Mendelson, Ispovesti medicinskog jeretika, koji kaže deca rođena u bolnici imaju 6 puta veću šansu da dožive neku neprijatnost prilikom porođaja, 8 puta veću šansu da se zaglave u porođajnom kanalu, 4 puta veću šansu da će biti oživljavana, 4 puta da će zaraditi neku infekciju i 30 puta veću šansu da će biti trajno povređena. Njihove majke imaju 3 puta veće šanse da će jače krvariti. To je samo zato što se, vi ste svi dobili knjigu Rođenje bez nasilja, što u medicinskom porođaju se prekida prirodni tok de facto i da su žene zaista izložene i opasnosti. Čak neki kažu da je Danijela mnogo hrabra. Ja mislim da su sve žene koje idu u bolnicu mnogo hrabrije. To sam ja pa mislim. Izvini, ali kaži mi, pošto mislim statistike kažu da je stopa smrtnosti nekada dok su se žene porađale u kućama bila mnogo veća nego sada. To nema nikakve veze sa medicinom, ima veze sa napretkom higijene i uslova
životnih. Kom se nekad porađa kao danas. To je jedan od vrlo loših argumenta koji se pominje. Jedan jedini koji sada će ti reći akušeri i ginekolozi, a to je prevremeno rođena deca. Međutim, kao oni nemaju šansu, jeli, ako bi se rodili u kući. Ali da ne pričam, mislim, mogu i na tu temu da ti pričam, ali Danijela nam je važna. Baš kad smo rekli ovo higijena, molim te mi reci, kako si očistila stan, sve dezinfikovala da bi se uopšte to desilo kod kuće? Ja sam o tome razmišljala kad sam čula se porađaš kod kuće. Ko je dolazio i na koji način se sve dešavalo? Ja mislim da su bolnice mnogo prljavije nego moj stan. Ne mislim, ali prosto... Kad je trebalo da se porodim u bolnici, toliko žena mi je došlo koje su porodile moje drugarice i koje su rekli, jao, toalet je užasan. I onda su mi dale spisak šta ja treba da ponesem u tu bolnicu, spisak stvari, od toalet papira do nekih drugih. Ja sam rekla, Bože moj, pa gde ja idem da se porodim kad mi treba toalet papir u bolnici da nosim? Kako to nemaju? Ali, mislim, nije se dogodilo na sreću. Ja nisam došla nikoga da ubeđujem da to uradi. Prosto i ja isto mislim da svako treba da bira šta je najbolje za njega. Mislim, prosto njegovom psihološkom sustavu. Ono kako će se žena osjećati sigurnije. Ako je to bolnica, neka ide u bolnicu. Želim carski rez, ne želim da se mučim. Neka bira epidural, hoće epidural. Meni je to sasvim u redu. Meni je ovakav porođaj bio najbliži. Mom sustavu, mom načinu života. Ipak se ja i prirodno hranim. Bliska sam svemu tome i želela sam mir. Želela sam tišinu. Želela sam da se drugačije porodim. Meni je, kažem, bolnica bila previše gužva, previše ljudi, previše nekih dirigovanih stvari. Ali nekome to odgovara, jer neće da misli, hoće da se isključi, neko da ga vodi kroz porođaj. I to je sasvim okej. Stavite svi, idemo sada u jedan duboki udah. I reklama. To zvuči poznato. Sa nama u studiju Danijela Pantić, hrabra voditeljka koja se porodila u kući. A ja moram da vam opišem, deco, to je jedan mali stan. I ja sam, koja sve to znam, bila vrlo zaprepašćena gde je tu Kada stala. Nastavi nam priču kako u tom malom stanu vas dvoje i troje i Kada i sve to. I još dođe i dete. Da. Ovako, meni prve kontrakcije su krenule negde oko 3, pa sam pozvala babicu, ona je došla, to je već bilo sad kasnije. Izvini, 3 popodne ili 3 noć? Da, uvek kreće noću. Onda sam zvala babicu, ona je došla, napunili su bazen, moj muž i babica. Inače, ja razmišljajući o tom porođaju, prvo sam mislila da uopšte ne želim da mi muž bude tu, razmišljajući o porođaju u bolnici, jer meni te scene nekako u bolnici mi izgledalo mi previše krvi i previše teško, još da maltretiram svog muža, da to sve gleda, ne može ništa da mi pomogne. Rekla sam, ja to neću. Ali ovde se prostor našao, nije imao izbora, bio je tu sa mnom u stanu i znao je da će to da doživi. I u svakom slučaju došla je babica, oni su napunili zajedno bazen. Taj bazen je peo recimo kao dečiji neki bazen. Da, tačno, rekli ste. Napunili su bazen, ja sam legla u bazen, kad sam legla, milina. Znači, kontrakcije su toliko bile blaže da smo mi počeli malo da, onako, svi smo bili opušteni, nas troje samo tu. I onda smo počeli da čitamo vesti preko interneta, slušamo muziku, kažemo Nenad, ajde da skuvaj nam kafu, spava nam se svima. On, Nenad nam skuva kafu. Mi smo malo pili kafu, onda smo ležali, ja sve vreme pod kontrakcijama. I ležali smo, ajde kao malo da dremnemo. Meni je toplo, ja ušuškana u onom bazenu. Kako se greje? To se doliva? Topla voda, doliva se voda i pritom su me pokrili, babica me pokrila najlonom da bi se ta toplota održavala. Imala sam i peškir. Kako se nisi smežurala? Znaš ono kada dugo vremena provedeš u vodi pa si se ne Potpuno je sve jedno, dolično si smežurala. Nisam se toga željela. Znaš ono kada ti sklezana? Ona kao patka dobiješ. Sve će Marinu pitati kako ti se nije pokvario lak za nokte i slično. Znači, zaboravit ćeš. Što lak za nokte? Barem znam da ne smiješ da imaš lak za nokte kad se poređeš. Vidi, tu se, ma ko te pita kad se poređeš? Anestezije kad si u bolnici. Nije, nego se sve promene važne oslokavaju preko nokatne ploče. Jeste. Nastavi, Danijela, ne obaziri se na ovo i nastavi. Negde oko 6 mi smo krenuli malo da dremnemo. Moj muž na krevetu, babica u drugoj sobi, ja u bazenu. Ali smo, pa tu sam već negde počela malo ono kao da dobijamo kožicu između noga, između ruku i prstiju na nogama, da. Međutim, niko od nas nije mogao da zaspi, previše smo bili uzbuđeni. Ipak, negde oko 8 su već meni krenuli ozbiljniji bolovi i kontrakcije. Mislim da je to bilo već ono
kontrakcije i naponi, pa morali smo svi da budemo budni, mešanje, tako je. Pa smo morali svi da budemo budni. Moj muž me sve vreme bio uz mene. Ja se sjećam da sam mu držala ruke i stiskala da je, o Bože, ne smemo liko da ga stiskam, mislim, povredit ću ga. Ali on je sve vreme izdrži, ajde, super si, zlato, odlična si. To toliko znači. I mislim da u bolnici mnogo greše što ne puste muškarce pored žene, jer to im je najvažnija, psihički im je najvažnija, moralno, ne znam kako da opišem, emotivno, kako god hoćete. Tolika podrška, baš je bitna. Oko 10 je krenuo pravi porođaj, znači izmešanje je prešlo samo u napone. Babica je bila... Više ona pustila mene, ona je rekla samo ti slušaj svoj organizam i pusti da radi ono što ti on govori da radiš. Kako ti tera da napinješ, ti se napinji. Ja sam to i radila. U jednom trenutku ona je rekla dodirni glavu svog deteta. Ja sam stavila ruku u bazen, u vodu, dodirnula glavu, ali meni je to bilo strašno. Ja sam se uplašila u tom trenutku jer moja glava je bila mekana, što je normalno. Ali trebalo je možda ona da mi kaže to ranije, da se ja ne bi uplašila. Ali onda sam u trenutku shvatila, pa da tako treba. Dete je naravno izašlo, ona kaže uzmi svoje dete. Ja sam uzela svoje dete i u tom trenutku sve sam zaboravila. Stavila sam ga na grudi, naravno kako to ide da ga podojim. Čekali smo da prestane ta pupčana vrpca da pulsira, pošto je to veoma, veoma važno zbog imunoglobulina, jer to mu je za ceo život zdravlje, što nažalost u bolnici ne radi, jer se ta pupčana vrpca odmah seče, a to je mnogo bitno. Kap krvi jedna samo da prođe ovamo, njemu će to odlučiti koliko će on biti zdrav kasnije. Tako bar pišu knjige, je li tako, Majo? Jeste. Maja me dobro edukovala. I drugo ne plače tako dete, znači ne mora pluća da ga zabole, nego spontano prodiše. Pomalo i ne plače, ne urla. Kad sam ga stavila na grudi, nije plakao. On izađe u vodu i ne može da urla. On je u vodi, ali sada na mami. Direktno kiseonik, jer prima preko pupčane vrpce. Stavila sam ga na grudi i on je posle 2 minuta me pogledao. Pogledao me direktno u oči. Mene je to bio stvarno šok. Nisam očekivala. Rekao, gleda me. Baš je čudno. Onda smo ga tu malo držala. On je zaspao. Kad se probudio, odsekli smo u međuvremenu pupčanu vrpcu, kad se probudio, onda je počeo da plače. Onako, ali nije vrištao, nego je... Bio gladan. Bio je gladan, da. U stvari je hteo da nas pozdravi. Kaže, mama, tata, ja sam došao sam na ovaj svijet. Mi smo se zaneli, ali imamo još jednog jako zanimljivog gosta. Tvoju drugaricu ti si predložila da dođe. Znači, Marijana Vučković je sa nama, koja isto ima zanimljivu priču i kao drugarica, i kao podrška, i kao neko ko se porodio u bolnici. Na drugi način. Dobar dan. Marijana. Mi dok smo se malo spremali za emisiju, Boga mi, ja od Marijane dobih 3 romana, neplanirano priču, čak i nevezano za porođaj, ali vezano, u stvari i jeste, ali tako, 3 carska reza u porodici tvoje mame, ti imaš mlađu sestru koja za malo da je nestala na porođaju, svi znamo tu mlađu sestru. Mama je na porođaju 7 meseci bila u komi, to dete su hteli da usvoje, srećom nisu, to je Severina. I mi smo se, Marijana, nekako u isto vreme i porodile kada se ništa ovo nije znalo, pričalo u bolnici kako treba. I onda tvoja drugarica reši nešto sasvim drugačije. Kako si reagovala kad si čula? Da, i ja se sećam kad si ti pisala jednu rubriku za mene, moram da kažem, Maja je dala naziv rubrike koju ja nisam menjala kao urednik u mom časopisu 2024. godina. Ja se sad tako osjećam u vašoj emisiji. Malo smo stariji, danas ali sve u redu. Pa, malo pre sam pričala o Maji, možda je dobra podloga vic o Perici kad je pitao mamu kako se on rodio, a onda je mama rekla pa tebe je donela roda, a tebe mama pa i tebe je donela roda, pa i mene je donela roda, a tatu i tatu je donela roda, pa baku i deku i njih je donela roda. A onda je Perica otišla uveče da piše zadaću i napisao u mojoj porodici u poslednjih 60 godina nije bilo prirodnog porođaja. Ja sam se, pošto je Danijela moja mlađa koleginica i dobra drugarica, i u stvari moj prvi utisak kad sam upoznala Danijelu, ona još nije dosigla svoje granice.
ja mislim. Hvala. Tako da ne bi bilo čudno da je ponovo pozovete u emisiju kako je prva skakala sa bebom u nekom, sa nekim padobranom ili tako nešto. Ali u svakom slučaju ja, bez obzira, uvek dobijem i neke informacije i bolje od nje. I u jednom razgovoru, kada je prvo otkrila da je trudna, pričala mi da bi se ona porodila prirodno. I kako će to izgledati? Ja sam rekao, to je super. Tako bi se ih ja porodila, ja? Da sam imala te mogućnosti 90. kada sam rodila svoju čerku. Sad da se ne vraćamo na te tužne godine 90-ih. Ja sam se porodila u Narodnom frontu i sve ovo što Maja priča, to su prvi utisci, ali da ne plašim ove mlade žene koje trebaju sutra da osete šta je lep osjećaj materinstva. Da jednostavno pokušamo da im približimo tu priču, da ih informišemo kao koleginice, da pokušaju, da imaju mogućnost u stvari izbora. Ja ne mogu da kažem da sam potpuno za neki, šta to znači prirodan porođaj. On opet mora biti pod asistencijom stručnosti i nekoga ko će vam pripomoći, a šta ako dođe do tih komplikacija. Tako da ovo o čemu Maja priča, ja u svojoj porodici sam imala te komplikacije. Moja mama se naime porodila 3 puta na carski rez. Taj 3. carski rez je bio jako sudbinski i proizveo emboliju, tako da je moja mlađa sestra bila 7 meseci u porodilištu, što znači da mi Seku nismo vidjeli 7 meseci. I svi su tada već rekli da će vrlo biti poznata neka faca kad se toliko muče oko nje. Tako da, naime, to je nas posle koštalo, jer mi smo se mnogo mučili oko nje. Kada sam se ja kao mlada trudnica našla u toj situaciji, pitala sam se sama sa sobom kako sada. Šta ako ja imam tu naslednu osobinu da povučem na moju mamu, što se može desiti? I da ja prođem tu patnju kroz porođaj. Meni je to bilo katastrofa. Znači, moj deo trudnoće, bez obzira koliko sam se i pripremala kao trudnica u klinici Narodni front, je bio... Sve 3 smo išli kod iste babice na pripremu Mile. Što govori generacijski da samo možda mlade žene ne znaju za sestru Milu i da se treba informisati, da treba učiti kao u svemu, kako u struci, tako i u životu. Bila sam u strahu, naime. Šta ako mi se desi carski rez? Ja ne volim te rezove, to postoperativno posle i tako dalje. I mogu da prepostavim ja sam moju mamu gledala u tim mukama i prosto kad sam došla u porodilište, prvo, normalno oni vas smeste tamo neki krevet. Ja sam bila pripremljena trudnica. Sad u Narodnog fronta se dešava da imate sestre koje su onako malo više muški se ponašaju, viču na vas i tako. Nisu baš ugodne. Imate onu drugu kategoriju, to je nevjerojatno, koje su kao anđeli. Tako da ja kad sam se pripremila... I obično rade u 2 smene. I uvek nekako sretnemo baš ove Ove rade noću. Ja ne znam se je jedina na svetu koja je imala sjajno iskustvo porođajno i to... Nismo završile, pa možemo da pričamo, razumeš? Hvala što ste pratili pažnju na mene tada jedinu na svetu koja se srećno i lepo porodila. Dobro, žene, mene ovo vrlo sad zanima. Kako bi da, možda u nekim poslednjim godinama, 90. mi pamtimo i to baš nije bilo tako. Premda je ta energija, mogu da kažem, tima u Narodnom frontu bila na visini. Ali ja mislim uvek, pa i do dana današnjeg, da su stručnjaci uvek... I šta je sestra rekla? I sestra me onako udarila po stražnici i rekla je nemoj tu da šištiš, dosta sa tim šištanjem. Ali ste disali. To je disanje, da. To je disanje koje u stvari, to svi znamo, koje odlači tu pažnju i taj bol. I kada je Daniela mi rekla, ja sam rekla jao, blago ti se. Znači, ja bi to isto uradila. Sad sam slušala priču kako si to dezinfikovala i tako dalje. Mislim da sve mlade, smerne žene koje postaju majke, higijena tu je na prvom mestu. To ćete tako i dalje održavati zbog dece. Ali meni je prvo bilo čudno što Maja kaže, kada mi je to pričala, sam to zamišljala kao neki bazen. Jer kad kažete bazen, to ima neki prostor. I sad ja zamišljam nju i Nenada kako iznose kompletan nameštaj iz njihove male dnevne sobe i
unose taj bazen, sve normalno u susret njenim željama. I ona meni priča, to je bilo fantastično, Marijana. I, znaš, i Maja mi je pričala o tome i sve je to nekako meni bilo vrlo čudno dok nisam pogledala fotografiju. Sam rekla, pa to nije tako veliko. Ali šta je suština? Suština je da ovo što Danijela priča, to je taj osjećaj žene. Ta jedna mirnoća koja mora da bude kod vas. Jedna tišina, jedan balans energije koji vi ne možete dobiti u porodilištu. Tamo je mnogo slučajeva i niko se ne bavi sa vama. A vi to strašno očekujete. Za ovo da muškarci budu prisutni u porađonama, Danijela je malo mlađa žena i ja im ne bi dozvolila, poznavajući sada muškarce u ovim godinama. I mislim da su oni mnogo nežniji i da su mnogo suptilniji od nas i osjetljiviji. Ne vuku traumu. Ja bih rekla u bolnici ne. Samo ako nisu pripremljeni. Ako ih uvedete u to, moj muž je prisustvovao 3 komada 2 puta. Prvi put nije bilo u Puli, nisu dozvolili. Drugi put je bio spreman, pripremljen kod Mile u gradskoj bolnici, ali nije očekivao posteljicu i pao u nesvest. Treći put je znao da će biti posteljica. Tu sam ja pala u nesvest, ali on se održao na nogama i posle ja pričao da mu je to najveće iskustvo u životu, da je to bilo najlepše nešto, da je to fan. Tako da moramo da ih ohrabrimo. Danijela. Htjela sam da kažem, kod porođaja u kući, moj muž isto, bila sam protiv toga i on je bio protiv toga u slučaju da sam se porađala u bolnici, jer ta je slika koju ja nisam želela on da vidi, a nije ni on sam želeo. Međutim, u kući, u bazenu je to sve izgledalo drugačije. On zaista nije imao nikakav problem i on je meni u jednom trenutku rekao, svaka ti čast, šta si ti izdržala, da hoćeš sljedeći put da se porodiš i da ideš u bolnicu i tražiš epidural, ništa ti neću reći. Divim ti se. Ali kažem, u jednom trenutku, baš kad je krenuo pravi porođaj, on me uhvatio za ruke i rekao, Ljubav, molim te, izdrži još samo ovo, sad će naša beba. I ta njegova rečenica je meni toliko snagu dala. Molim vas, samo dok smo još kod epidurala, postoji ta jedna stvar, mislim, na kojoj sam ja neizmerno zahvalna kao i mnoge druge majke, a to je upravo 21. vek i pomenuti epidural. Znači, ništa lepše na svetu ne postoji od toga. Zaista. Kako si se tako lako toga odrekla? Znaš, kad znaš da može nešto da ne boli, da nije štetno, jer nije dokazana bilo kakva štetnost i sve su tu naklapanje i priče što se priča o... Nije tačno, prolazi kroz posteljicu epidural i dolazi u bebu. Lekari kažu da ne prolazi. Pa normalno da kažu, zato što je to velika industrija. Ali ništa nije crno i belo. Ja stvarno imam potrebu da... A šta mislite zašto u prirodi postoji bol? Bol je uvek saradnik. A što samo ljude boli porođaja, životinje ne boli? Boli i njih, ali to nije... Prirodni porođaj mnogo manje boli. Mene isto nije nešto bolelo posebno. Ja sam imala prirodni porođaj i užasno me bolelo. Ali ja ne želim što sam se porađala zbog toga. Ja se nikad nisam porodila i užasno me već boli sad. Samo kaži mi odgovor, molim te na to pitanje. Kako si se tako lako odrekla nečega što je vrlo dostupno i znaš da bi ti mnogo olakšalo? Evo ovako, 2 stvari. Ja, mislim, nisam osoba koja ulazi u rizik tek tako. Ja moram sve pre toga da istražim. Novinar sam i baš se bavim tim istraživačkim delom u svom životu, šta god da radim, od ishrane do porođaja, sve ostalo. Maja je bila veoma autoritativna, veoma me je obrazovala, odnosno edukovala. Sve mi je objasnila, ubedila me u to, onda sam razgovarala sa babicom i onda sam uzela da čitam razlika prirodni porođaj i porođaj u bolnici. Dosta informacija sam zaista dobila. Više nisam imala nikakvu dilemu da će me boleti. Onda sam tražila informacije kako da taj prirodan porođaj bude bezbolan. I šta meni radi epidural, šta može da mi uradi priroda, da li to može da kompenzuje, odnosno da doknadi. 2 stvari koje sam ja zaključila na osnovu svega toga što sam pročitala. Prva je da je taj porođaj u bolnici, položaj u bolnici na koji žena leži i zauzme, jedan od najgorih za porađanje. Da nema prirode, nema sile zemljine teže, zato čupaju dete, potiskuju dete, koriste forcepse, odnosno klešta, vakuum i ostalo. I mene boli se, ali nemoj. Dok priroda je regulisala, pa evo naše bake, porađali se 5, 6, 7, 9 puta. I imale gubitak dece kao kolateralnu štetu. Izvini što tako govorim, ali čekaj, samo ja sad malo čutala sam sve vreme. Više dece ne onda nego danas. Slažem se, ali tad si rodio 7 osobno sa računom da možda izgubiš i 3, 4, što je
je priroda, ali ja ne volim, žao mi je što govorimo... Zbog loših uslova života. Okej, sve u redu. Porađale su se žene u bogatim kućama, tad je bilo sramota da se ide u bolnicu i kad je bilo bolnice, i to je danas u engleskom visokom društvu, da samo prost svet ide u bolnicu ako možeš da se porađaš u kući. Da, i u skandinavskim zemljama, I to je pitanje noblesse oblige i to je uvek bilo tako. Ali pa su opet deca umirale. Ja ne mislim da stvari mogu da budu crne i bele. I kunem se u slobodu izbora. I stoga svakako od srca podržavam slobodu tvog izbora i to ću uvek činiti. Ja imam drugačije iskustvo i drugačiju potrebu, ali to je opet nešto. I ne mogu da se složim s tim da je jedno sve dobro, a drugo sve loše. Jer u vreme kad nije bilo bolnica, svi bi bili fantastično uravnoteženi, jer su se rađali po kućama, a to nije bilo tako. Ili smo pak svi bili, što je diskutabilno do duše, svi bili malo ovako i onako jer smo se rodili silom prilika u bolnicama. I ti, Majo, i ja, svi smo se rodili u bolnicima, jel? Nego, šta hoću da te pitam? Znam jednu ženu iz Subotice koja mi je rekla, sad skoro, ja sam se porodila kod kuće, jer bar znam da je moje dete moje. Nije retka stvar da se mnoge bebe izagu, čitali smo novinama ovih dana, puno problema ima. Naravno da nije sve crno-belo. Ma ne, ja ne govorim o sistemu. Ne zagovaramo mi porođaj iz 18. veka. Sistem je skandalozan i prljavi toaleti u porodilištama nisu opravdanje i ne postoji za to opravdanje. Ali ono što upravo zbog tog i takvog sistema. U Engleskoj, koliko ja znam, postoji mogućnost da se ti po svim zakonskim pravilima, kod nas to još nije zakonski regulisano, porodiš u kući. Dolazi ti babica koja je registrovana babica ili dve babice i prijavljuje se porođaj i kola hitne pomoći opremljena s kompletnom opremom za bebu i za majku stoje sve vreme porođaja ispred. I to je meni okej. To je super. Ali mi ovde to nemamo. Nemamo, nije zakonski regulisano. Izvini, ja nisam dobila ni prošle godine odgovor na pitanje šta ako krene po zlu, šta ako krene beba potiljača. Dobila sam odgovor da to ne može da se desi u kućnim uslovima. Može. Šta se dešava ako se desi? Znači, kada mi se javila mi se Danijela dan uoči porođaja. Bila je vrlo uzbuđena i rekla je, prebacila sam 5 dana, 5-6 dana. I svi lekari su mi uznemireni i vrše pritisak na mene i traže da se porodim i ne znam šta da radim. I si imala taj strah, Danijela? Šta ako krene nešto? Naravno, da nije popravljeno. Ja sam je samo pitala, jel ti stalno uz tebe babica i šta ti ona kaže, to ti je nerodno. Kaže, ona me pregledala i rekla da će uskoro krenuti. Da je poslušala lekare, bilo bi izazvan porođaj, probili bi joj, jel tako, vodenjak, stavili bi je na indukciju i napravili bi jedan nasilan medicinski porođaj. Ona se porodila potpuno prirodno, jako je prebacila 5 dana. Danijela, jesi li razmišljala o tome šta ako krene nešto neplanirano? Svi želimo da imamo najdivniji porođaj na svetu, ali ima žena i koje nisu imale takav. Ja iskreno, ne znam, slušala sam sebe i svoju intuiciju. Ja sam znala 100% da će sve biti u redu, da neće imati nikakav problem. Svi moji nalazi su bili dobri, moj način života znam da je najbolji mogući za mene, isto i za moju bebu. Trudila sam se da obezbedim najbolje i za sebe i za svoju bebu i da to bude 100% sigurno. Moj muž je bio skeptičan do poslednjeg trenutka, ali rekao, ne porađam se ja, porađaj se ti dušu odluči, kako god želiš, ja te podržavam. I pitao je babicu šta ako nešto krene. Ona je rekla neka imamo jednu torbu spremnu za svaki slučaj. Videli smo da je beba okrenuta kako treba. Kažem da su nalazi sve u redu, nikakav problem zdravstveni nemam. Verovali smo da sve, mislim, važna je i ta energija, važna je i vera, važna je i intuicija. I ti dok citiraš svog muža sve vreme govoriš zlato, ljubav i duša. Tako da je to to. Verujem u porođaju. Ali, a ovo za epidural, samo da kažem, za epidural, Ivani, ono što sam ja čitala i što sam na kraju shvatila dok sam se porađala, boli i kad se porađate kod kuće i kad krenu naponi, odnosno kad krene i mešanje i kad krenu naponi, prirodan porođaj, znam Maja, boli, ne možete reći ne boli, meni je ovo lagano prošlo. Iako sam ja išla i na vežbe disanja i na hypnobirth, ne znam da li ste čuli, to je kao način, nije jedna vrsta hipnoze da se pripremite za sam porođaj da vas ne bi bolelo. Pa sam čitala porođaj bez bola, ali ipak boli na kraju. Osjeti se pomalo, da. Da. I u tom trenutku ono što je priroda dobro regulisala, da vi imate kontrakcije pa pauzu, da se odmorite i vi i beba. Jer kad vam daju epidural, to vas ne boli, ali boli bebu. Jer to nikako ne može biti normalno za bebu i te kontrakcije njoj smetaju. Znači, beba se ne umara. Zato... Ne odmara.
Ne odmara, tako je. Beba se umara i to je njoj naporno. Zato kad sam ja pokazala slike svoje bebe, koja je rođena, tek što je rođena, mi smo je slikali odmah posle pola sata, kad sam pokazala ženi koja mi je vodila trudnoću, ginekologu, ona je rekla, vidi, uopšte nema tragove patnje. I zaista nema. Nije bio crven, nije bio kudaduo. Sliku posle 3 minuta ni moje dete nije imalo tragove patnje. Odlično, super. Da, Mihajlo nije plakao i ja sam vikala što ne plače, pošto sam bila uplašena. Nije krenuo odmah da plače, ja sam se izbezumila. Treba da imamo dve strane u emisiji, to je jako bitno. Ne, treba da imamo izbor i da znamo da imamo izbor. Ali, devojke, sad ćemo samo... I ne mislim da sad deca pate sva koja se prirodno... Sve te razumem ja, Irina, potpuno i godin dana kasnije te potpuno razumem. I ja tebe isto i ti se ponašaš kao da si ti porodila, ne Danijela. Irina, ovde smo, sad možemo pričamo lepo i krasno, ali ono što je, sa čim se ona susrela mnogo kasnije, ne mnogo, dana, nedelju dana kasnije, to je kad je sad trebalo to dete rođeno u kući uključiti u sistem. To je priča koja je vrlo zanimljiva. Znači, kako su reagovali ljudi. Ona je morala da ide na ginekološki pregled da dokaže da je rodila. Dete nije dovoljan dokaz. Ali to je ono o čemu si ti pričala. To je upravo zbog sistema manipulacije, nažalost, decom. Negde dete mora da bude uvedeno u sistem, jer ja mogu da kažem, donesem bilo čije dete i kažem ovo sam ja rodila. Pa ima izvešte da je bila valjda trudna 9 mjeseci i to se onda priloži. To jeste nešto. To je komplikovano. To jeste komplikovano i ja kad sam se porodila, mislila sam da odemo samo u opštinu, da registrujemo dete, naravno muž, ja i babica, da odnesem. Međutim, to nije bilo dovoljno. 3 papira, ginekolog je bilo potrebno, izveštaj od ginekologa da sam se porodila. Ja kažem, pa zar nije očigledno? 9 mjeseci imam i dokaze i slike i sve ultrazvuk i ostalo. Nemam stomak, imam bebu, zar nije? Ne, nije dovoljno. Mora da me pogleda i da napiše izveštaj o tome. Ok, kad sam otišla, ono što je mene zabolelo iskreno, kad sam ja otišla pošto sam imala dva ginekologa, kad sam otišla kod drugog i rekla možete li da mi napišete izveštaj, ja sam pre 7 dana se porodila i treba mi malo vremena, ne mogu da izlazim, beba mi jede na svaki sat, malo je komplikovano. Muž je otišao i rekao, jel možete da date izveštaj, vi ste vodili tu trudnoću. Prvi ginekolog, žena, ona je rekla, ne mogu. Ja to ne mogu da uradim, možda budu neke komplikacije. On kaže, ali ne tražimo od vas izveštaj da napišete kako je bilo dete i sve ostalo, nego samo da se žena porodila. Ona je rekla, ne, ja to ne mogu, ja sam prvi put čula da se neko porodio kod kuće. Meni je iskreno to zasmetalo. Mislim, žene imaju pravo na izbor i treba da imaju. Možda ne odgovara svakom prirodan porođaj. Kome odgovara neka zna da može da izabere takav. Onaj ko hoće u bolnicu, neka ide u bolnicu. Ko hoće carski rez, neka izabere to. Ali prosto ne treba šikanirati one žene koje su izabrale nešto drugo. Sad sam ja van sistema, sad sam ja neki jeretik i otpadnik od društva, što sam izabrala. Bože, neobično kad, ja to prvi put čujem. Pritom u svetu se to radi uveliko i u zvaničnim bolnicama. Kad se bude uvelo u sistem, onda će valjda biti i bezbednije i uobičajeno i bit će to manje tema na kraju krajeva. Ali za tako nešto treba da sazri sistem. Mi nemamo još... To je tačno. Znaš, mi nemamo uslove za osnovne stvari. Evo, s druge strane, ja kad sam otišla, izvini, kad sam otišla u dom zdravlja, kod drugog ginekologa je rekla, možete da mi napišete izveštaj, porodila sam se kod kuće. Kaže, pa jeste hteli ili se dogodilo? Ja kažem, htela sam. Svaka čast, baš ste hrabri. To je ono što Maja kaže, hrabri ste i pokazala sam slike, oduševljena je bila. Marijana, je li vam Danijela jedina prijateljica koja ima ovakvu iskustvo? Moram da kažem, da, ja od početka tvrdim da je ona jedinstvena, znači dolećete vi još jednom nju emisiju na drugu temu. Ali ne, potpuno se slažem s Natašom, mislim da treba da imamo taj izbor, ali znate, ja znam za jedan podatak da mi tu istu kadu, a kad govorimo o sistemu, i to jeste koleginica u pravu, a to je da vam stoji hitna pomoć ispred zgrade, da vi želite imati izbor, da vi plaćate socijalne doprinose, da svakoga meseca poslodavac za vas izdvaja taj odnos, pa sad ne vidim razlog zašto ne mogu da biram za svoj vlastiti novac koji sam zaradio. Vi živite ovde, ali imate možda iskustva ili informacije šta se dešava u Splitu, u Zagrebu? Pa u Splitu isto također. To su sistemi, to su greške društva, jer mi adekvatno nemamo, čak i kad dođete u to podrodilište, verovatno u nekim drugim zemljama, gde plaćate socijalno i odvajate za to, imate i određene uslove. Evo, ja ću reći podatak. Mene su 91. su me izbacili
na jedan hodnik, pa su me prekrili samo jednom tankom malom plahtom. Moja drugarica Maja Tica, glumica koja se porodila u Narodnom frontu, me edukovala da se porodim u Narodnom frontu, ali dan pred porođajem mi rekla, znaš, prvo uzmi bebu, dobro je pogledaj tamo, pa nekad zna da nestane neka beba. Ko zna Maju Ticu, zna kako to priča. Marijana, ispričaj ono što si govorila svima kad su prolazili. Pomislite taj Narodni front, meni su se 4 veoma bliski drugarice porodile sa sjajnim iskustvom u tom istom porodilištu, pa moram samo da... Vi sad ceo taj period trudnoće upijate neke informacije koja vam tu negde ostanu zabeležene u nekom folderu. I mnogo više nego što bi trebalo. Uglavnom daju neke zastrašujuće informacije. I ono što je fascinantno, šta odlikuje hrabru ženu, kao što je Danijela, to je ono da presečete i da svojom snagom pokažete i možete. Verovala da je to njen put. I svaka ova devojka ovde koja sedi u studiju to će moći. Bitno je da ima izbor, da ih mi u našoj struci edukujemo na jedan pravi način, da im dajemo informacije, ali da sistem ide uz to. Mi od 2003. godine ili 2000. imamo tu kadu na Zvezdari u klinici. Ja kao novinar čitala sam intervju gospođe doktorke koja se zove, mislim da je prezime Obradović, izvinjavam se ako grešim, koja je rekla da im u poslednjih godinama možda jedna trudnica ušla u tu kadu. Znači, naše društvo je izdvojilo sredstva da mi imamo tu drugu stranu o kojoj Maja priča. Ali se nije sprovela. Izvinite, ali mi imamo jedan problem. Da li se porađali kod kuće ili se porađali u porodilištu? Nama mnogo para za sve to treba, nažalost. Trebalo bi, ako se odlučiš na porođaj, da prvo misliš o svom zdravlju i zdravlju svoje bebe, a ne o novcu. A tebi treba novac i za jedno i za drugo. I za pregled, i za celu trudnoću. Znači, besplatan kod kuće nije porođaj, nije besplatan ni u bolnici. Nije, da. I to je isto bitno. Pa ja kažem, ako već moram da platim, ja ću da biram za svoj novac i kako ću da se porodim i gde ću da se porodim. Mislim da je i to korektno. Mislim, plaćala u bolnici, plaćala kod kuće. Pa znam da će biti mir, tišina. Možemo da kažemo koliko košta taj porođaj kod kuće? Možemo, jel? Mi želimo... Hoćemo u dinar ili u evrima? 600 evra u kadi, odnosno u bazenu, a 500 je ovako, u krevetu ili kako već. Ja sam se porodila 89. U bolnici čak može da bude i skuplje, ali tako? Da. To 1.500. Ako moraš da daš plavu kovertu, a to ne bi trebalo. 400 do 1.500 u bolnici. Ja sam se 89. godine porodila u Puli. Pošto je u blizini Italije, oni su imali specijalne 89. u jednom malom mestu u Hrvatskoj, znači Pula nije glavni grad, imali su stolove specijalne za porođaj, italijanske, sa ovim nekim šipkama, sa ovakvog... I to je bilo jako lepo, super. Za trening? Da, za trening za 2. I odmah su me najeli, sećam se, našopali me ovim punjenim paprikama da se povradi. Našopali, bukvalno, da se povradi. I ja sam rekao, ljudi, ako je ovako porođaj, ja ću 10 dece da imam. Ali ne lezi vraže, gondana kasnije u Beogradu se poređujem. Tamo je srednji vek. I nisu te našopali? Ne, nego prvo te drže gladnom za svaki slučaj ako budu neke stvari, pa sam se one svestivali. Pre toga dolazim na sto, ja kažem, gde su sad taj sto za porođaj? Oni kažu, pa ovo je to. Pa kažem, pa gde da se uvatim? Pa kaže, uvati se za butine. Rekao, to mogu i kod kuće. Ali tad nisam znala da mogu kod kuće. Eto, a tamo je bilo udobnije. Toliko o Beogradu i razlikama od 600 km. I to se razlikuje. Znaš šta bih voljela isto da mi kažeš? Ja recimo, ja ti se divim stvarno, ono koji fantastično mi zvuči sve to i naročito kad volim kad čujem tako dobru priču, jel? Hvala. Ali ja ne bih imala hrabrosti za to isto, kao i ovaj donji dom ovde. Smo podeljeni ovde. Zanima me... Još samo Marija da prevagne. Ona je blizu mene, ništa ne brine. Ti si vodila trudnoću najnormalnije kod, kažeš, 2 doktora. Kakve su bile njihove reakcije kada si rekla šta je tvoj izbor? Nije pričao. Tako je. Pa nisu htjeli da izdaju potvrdu da se porodila žena. Jer ja sam, kad sam rekla, evo, moj muž i ja kad smo pričali o tome, već je tu bilo, da li je to sigurno, da li nije sigurno, da li će biti komplikacije, neće. Onda sam ja razmišljala, Bože, kakva će biti tek reakcija ako kažem svojim roditeljima ili njegovim roditeljima. Mislim, ipak su to neke generacije koje teže prihvataju neke, nazovimo, novije stvari kod nas, jel? Ali u svetu, to rekli smo u skandinavskim zemljama, odavno postoji. Evo sad je trend u Americi da se žene same porađaju, dakle, bez babice, same u bazenu ili kod kuće. U stvari obučavaju dule, to su drugarice i sve to koje su... Ili imate na internetu uputstvo kako sami da se porodite. Ja baš ne bih. Meni je to previše, ne, ni ja. U isto vreme se porodila jedna devojka, žena iz Novog Sada. Porodila se u bazenu i njen... Ide vojela veliki udah. Reklame.
Danijela, em što si zaposlena na televiziji, em što si se po prvi put porađala, em u kući, da li je tvoj suprug snimao porođaj? Ne, imamo nekoliko fotografija. To je ipak privatna stvar. Ja sam želela da ostane maksimalno privatna stvar. Nisam zato ni donosila slike, ništa od toga da pokazujem. Imamo čisto za nas i naravno za Ignjata. Ja mislim da Ignjat već od rođenja bit će drugačija beba. Ignjat Conić, da. Kakav je sad nam reći? On je u stvari glavni u ovoj priči. Da. Evo, Marijana je već rekla, tvoj sin će od početka biti već drugačiji. Svi će pitati, ja sam se porodio u ovoj bolnici, ja sam se rodio u onoj bolnici, a ti, Ignjate, ja sam kod kuće u bazenu. Imate bazen kod kuće. Pa Ignjat će imati sreću da ne bude ko onom Visu kad kaže kad sam se ja rodio, nikog nije bilo kod kuće. Evo, ovdje su svi bili kod kuće. Ignjat inače sad sa nepuna 2 mjeseca izgleda mnogo starije, mnogo zrelije. On je gledao, rekla si odmah na početku, nije imao nikakvih tragova. Jedno zaista dete nije što je moje, ono imate ga na mom Facebooku. Znači, potpuno Ignjat me osvojio, ja sam došla samo malo da malo popričamo i ostala sam cijelo večer. I iskro nije što je moje, porodila se, mislim, ovdje u bolniku, mislim, rodila se u bolnici Ivana Divačista. Aktivna i napredna, molim lepo. Ja malo da već imamo, već se približavamo kraju. Ja bih htjela samo da podsjetimo kako smo krenuli na početku sa ovom najavom za koncert. Tu ste primetili da mene nema na toj probi. Bila si na drugoj probi. Da, naravno, ali ja sam tad bila na jednoj drugoj probi, a to je proba koncerta koji je 23. decembra, znači odmah posle našeg zajedničkog šarmerskog nastupa, a to je koncert Put oko sveta za 90 minuta u Kult teatru u Vuku Karadžiću. Moj trio Ženijal ponovo na sceni, tako da vas sve pozivam da dođete. Ja sam kada slušala i bila divna. Zatvoriš oči i preputuješ ponovno. Nismo načeli, ali evo da zamirišemo samo za neke od budućih tema. Sad Ignjata čeka, pošto je prirodno dete, rođeno prirodno, van sistema, da ne bude i vakcinisan. Da, neće biti vakcinisan. Znači, Ignjat neće biti vakcinisan. To je tema koja je vrlo... O kojoj treba teko govoriti, da. I opet varijanta za i protiv. Dobro se informisati. Ne, dobro se informisati. Što vrlo odlučuješ nekim stvarima koje možemo da se uputimo o tome, ali nekako ja nisam doktor, nisi ni ti, jel tako, po profesiji. I sjajno je kako odlučiš za tako nešto, a tiče se tvog deteta. Uopšte ne mislim ni da sam ja u pravu što sam to uradila. Svi roditelji odluče ono što je za... Imamo pravo da odlučimo. Naravno. I moramo da se obrazujemo. A šta su ti za to rekli doktori? Da li su uopšte pitala? Doktori vam ništa ne savjetuju, pa ni pedijatri. To je ipak odluka roditelja i ostave roditelji to da odluče. Ali mislim da sad, hvala Bogu, postoji internet, mnogo informacija možemo da pronađemo o tim vakcinama. I ono što je lekar dužan da vam kaže šta je dobro kod tih vakcina, šta je loše. Roditelj na kraju treba da odluči. A to opet niko nas ne edukuje ništa o tome. Sami moramo da se edukujemo. Obavezno nije obavezno. Nije obavezno. Zaista roditelji treba da biraju i da odluče. Mislim da biraju. Da saznaju prvo koje su loše stvari, koji su rizici tih vakcina, da budu upoznati s tim, pa tek onda da odluče da li to... I žene su tu da uvek da daju više izbora i da vas totalno zbune. Kao na primjer mene danas. Poenta cele ove priče je da treba čovek da uzme život u svoje ruke, da bude borben, da se bori za svoje mišljenje. Informiše. Apsolutno, a ne da se prepusti i svojim strahovima i svom neznanju i da neko drugi odlučuje o svemu tome. Ja se jako dobro sjećam kad ništa ovo sve nisam znala, a bila sam pripremljena kao trudnica od strane Mile, sam rekla pa šta lekar tu radi? Ništa, može samo da me posmatra jer ja znam šta mi se dešava. Kada žene i ljudi znaju šta im se dešava i potpuno prate i u skladu su sa sobom, da prate intuiciju, nema nikakvih opasnosti. Slušajte sebe. Ja možda baš i nema na sledeću godinu. Hvala vam, devojke, što ste bila danas sa nama, što ste podelili iskustva i stavove. Mi se vidimo za 7 dana. Imamo jednu jako lepu, interesantnu priču. Pozdrav Ignjata. Pozdrav Ignjata, izljubi ga od žena. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Pozdravite Severinu, pomenuli ste onako na neki neobičan način.